Wow, Stefan Kandić odlučio da iznenadi svoju simpatiju Milicu Kemez za rođendan. Tim povodom on je posvetio drvo mudrosti kako bi zamolio produkciju da mu pomogne oko iznenađenja. Kendi nije krio šta je planirao, te od drveta zatražio pomoć kako bi sve izgledalo kao iz bajke. Planiram da je pripremim neko iznenađenje, a ti ako hoćeš možeš da mi pomogneš. Za njen rođendan bih pripremio neku večeru, onda bi u pubu sačekao ja sa celom slikom koju bi naslikao Filip Reljić. Odlučio sam i da od ovog budžeta odvojim za nokte, pa ako bi mogao da mi pomogneš na neki način. Ako ništa, za početak novaca i naravno pomoć u vidu podloge, a i mogao bih bolje razraditi ideju pa da dođem onda da ti saopštim šta mi konkretno treba, rekao je Kendi. Milica ni ne sluti šta je očekuje, a vrlo je moguće da će produkcija ispuniti Stefanove zahteve, te da će iznenađenje biti potpuno. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge i to kako je Kandić pričao u rajskom vrtu sa drvetom mudrosti.